I zdravstveni, ja sam Niki i dobrodošli u novi demo kanalu, da ćemo da igramo Would You Rather. Da li bi radije sa Nikijem? Da li bi radije sa Cogu je tu u drugoj epizodi Would You Rather-a po u ovoj istoj nedelji. Sad se dešava Daily Upload, kačem, da se ma normalno, nije, ne znam šta mi je. Danas tu, kao što možete vidjeti, nosim Niki 13 Gaming majicu. Oh. Ako hoćete da kupite Niki 13 Gaming slash shop, šanse nema toga. Oh, ne dozevola. Tako ljudi, Cogu je tu sa nama, igrat ćemo, yes. To sam već rekao, da li bi radije. Možemo da krenemo. Cogu, da li si spreman za prvo pitanje za danas? Jesam, ajde da čujemo. Da li bi se radije face-ovo, to je da li bi radije bio pod napadom zombija ili bio radije pod napadom Aikula? Uuu, ovo je... Ajde, ko će prvi? Priliku. Ti prvi, ajde. Ajde. Pod napadom Aikula ili pod napadom zombija? Ja bi pod napadom zombija, zato što nekako uvek sam igrao igrice i... Nije da sam spreman za apokalipsu, ali ono, zanimljiviji mi nekako, ne znam ja. Može biti, a ja isto mislim pod napadom zombije, jer ako su zombi kao onim igricama, uzmeš samo puške ovako, tarati, oni samo padaju, razumeš? Kao Call of Duty, brate, da, znaš, da, ono, da. Si igrao nekad. Pa kako ne. Sjedi metu ga pogodiš, on umre, a po napadom Aikula, to bi, oni bi te rastrilili u roku od odmah. Tako da, pod napadom zombija bojica, 3, 4, sad, i... 72%. To, dobro je. All clear. Inače igramo na 3 poena, ko dobije prva 3 negativna poena, da, on gubi, to jest naravno. Ispada. Idemo dalje. Ok, sljedeće pitanje. Da li bi radije uvek, ali uvek trčao, ili da li bi radije uvek, ali baš uvek puzao? Pa iskreno trčao, mislim ono, realnije. Ali znači, nigde ne staješ, uvek samo trčiš, a ovde uvek samo puziš. Pa aj ti prvi, ti sad prvi budi, ajde. Ja bi iskreno, kad bi uvek trčao, mislim da bi umro posle nedelju dana. Posle pola sata bi već umro i crko. Tako da ja bi ipak uvek puzao, čak i ako bi uvek kasnio na sve stvari, ja bi uvek puzao, radije nego uvek trčao. Šta bi ti? Pa čekaj, ti bi uvek trčao, jel? Ne, ja bi uvek puzao. E pa ja bi trčao, zato što... Ako dođeš u pekaru da kupiš nešto, ti puziš bukvalno i dođeš, šta, kako ćeš kupiti nešto ako puziš, ne kapiram ono. Ja ću onda puzat, 3, 4, sad. I... Au, brate, 89% za trčanje. To, idemo, krsko, jedan negativan. Ništa, idemo na sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje, da li bi radije bio uvek go, znači uvek u svim vremenima bio go, ili da li bi radije nikad ne napuštao svoju kuću ili stan? Ovo je teško jako, stvarno. Znači, uvek da budeš go ili da nikad ne napuziš svoju kuću ili stan? Pa pazi, iskreno, ako kad ostariš, ako budeš živeo sam ili otko znam, kako ćeš otići kupiti nešto što ti treba? Mada, nasuprot, kako ćeš otići go kupiti nešto? Go se ne sme hodat u ulici, koliko ja znam. Zamisli golog penzionera. Fuj, brate, idem to pekare, ovako. Ovo je teško, ali ja ću reći da ne napustim nikad svoju kuću. Au, brate, znaš da ja kriziram, kad dva dana izađem iz kuće, ja već kriziram. Majke, ja bi svuda išao go samo da... Ovo, u stvari, ovo je teško pitanje, dosta. Ali ajde, da ne dužimo. Ja ću Be Naked All The Time, a Cogu će Never Leave Your House. I, idemo! Cogu dobije jedan bod. 60% da budeš go sve vrijeme. Jedan je rezultat, idemo dalje. Da li bi radije da nikad više nisi sposoban da kažeš hvala, ili da više nikad nisi sposoban da kažeš molim? Kao molim te i to. A molim, na šta se odnosi? Na... Please, piše kao kad ne čuješ nešto pa kažeš molim, ili kad... Ne, kao kad moliš nekoga, molim te ovo ono. Pa ovo je stvarno preteško. Ali ajde ti, ovaj, ti si... Ti sad imaš prednost da budeš prvi. Ja bih radio da kažem hvala, pošto kad bi mi neko nešto uradio, ja bih mogu samo klinem glavom, ako kao... Da ne možeš da kažeš hvala, misliš? Da ne mogu da kažem hvala. Tako da... Šta bi pa ti... iskreno... ali... ne znam, čudno, ja ne znam, ja... Ja ću izabrati da ne mogu da kažem please ili molim te, zapravo... Možeš nešto ono da pitaš, a da ne moliš bukvalno, možeš nešto da pitaš, kontaš, a ne znam stvarno, ajde ja ću reći da... Dobro, znači, nikad ja nisam sposoban, to jest never be able to say thanks,
Tako da... Ja ću never be able to say please. Dobio sam poen. 2-1. 64% je kliknulo please. Ne znam, ja bi pre thanks kao, klimao bi glavom. Ništa, idemo dalje. Sljedeće pitanje je jako, da kažem, ružnjikao i ako ste gadljivi, preskočite narednih 20 sekundi. Da li bi radije bio budan tokom operacije kičme i čuo sve kosti kako pucaju, kako krančuju? Fuj, brate. Ili bi radije ostao budan dok ti ekstremno zavraće ruku, polomljenu ruku i vraćaju u mesto? Znači, ako si neko koji ruku izvraća u mesto. Ne mogu, brate, da odlučujem. Da li bi radije da budem budan tokom operacije kičme, ili da li bi radije da budem budan dok mi ruku... Dok ti vraćaju polomljenu ruku na mesto. Ko je prvi sad? Ja idem prvi, ali... Ajde. Ovo je baš... Uf. A iskreno, ja bi za ruku, ne mogu, kičmu, ne mogu. Čuješ. Ali kičmu, ne mogu, ja ću ruku, definitivno biram ruku. Ja ću kičmu, tako da idemo, 3-4 sad i Cogu je u pravu, opet yes! Kako da su? Aha, 2-2 je bre, idemo. Ili 3-1. Ok, ljudi, Cogu je sad pobedio, ali mi ćemo odigrati još jednu, pošto da ne bude baš prekrta klip. Cogu je pobedio rezultatom 3-1, ovo baš mi nije jasno kako bi više ljudi vraćao polomljenu ruku na mesto, ali nema veze, idemo nađemo još posljednje pitanje za danas. Ok, posljednje pitanje za danas, malo filozofsko dosta. Da li bi radije išao u raj ili u pakao, se radije opet rodio, kao u boljem ili lošem životu? Da, bukvalno lutrija, ono, ne znaš, ovaj, pa ajde ti prvi, sad imaš prednost, ja imam ono da kažem par reči, ali... Ok, sve jedno je ovaj, Cogu je pobedio. Ja bi radije živeo opet život, iako bi se ne bi sećao ovoga, to jest da li bi živeo? Pa vidi. Ne bi, radije bi išao u raj. Radije bi išao u raj ili pakao da vidim šta je tamo gore. Pa pazi, ovaj, a šta ako odeš u pakao, znači večno si u paklu, a bukvalno bolje ti je, ako se rodiš ponovo, ne znaš da si živeo ili bolje ili gore. Čak i ako živiš gore, to ti je taj život i jednostavno to ti je to bukvalno. A da, možda i da znaš, ali jebi ga, ono, bolje to nego pakao, jel da? A može, imaš čak i šansu da živiš bolje. Tako da ne znam, iskreno. Ti šta si ti izabrao? Ništa, ja bi radio da idem u raj ili pakao, ja pošto kako živim do sad, vjerojatno biš ja u raj. Ja bi se ponovo rodio, tako da, ajde. Ajde, baš da vidimo, 3-4 sad i 42% za raj. Opet ne pobedio. Ok, ljudi, to je bilo to od ovog klipa. Ja se nadam da ste vi uživali. Naravno, ako jeste, ostavite like, subscribeujte kanal ako niste. Like. I shareujte ovaj klip. Postavite dole Cogu u deskripciju, dajte mu neki subscribe. To je bilo to. Uživajte mi do sljedećeg puta. Pozdrav!